Veliko interesovanje zakupaca prostora za tezge i ostale sadržaje bilo je danas na Vašarištu. Ovog puta Vašar će biti organizovan na novom mestu u Prisjanskom naselju i za razliku od starog Vašarišta koje je imalo oko 4 hektara, novi prostor zauzima 10 hektara. Prema rečima nadležnih iz javnog preduzeća Komunalac, privode se kraju sve pripreme za još jedan Vašar u Pirotu. Nova je površina, nova je lokacija, dobra je organizacija, ima prostora za sve, ima odličan prostor za parking koji je obično bio problematičan. Tačno je da je udaljen od centra grada, ali se opština postarala da obezbedi prevoz na svakih pola sata ili sat vremena, kako već, iz centra do samog Vašarišta maltene. Biće što se tiče samog obezbeđenja na ovim prelaznim varijantama ove pasarele i usputno, biće komunalne inspekcije, policije, saobraćajnih, postavit ćemo par znakova za obezbeđenje saobraćaja za smanjenu brzinu vožnje i sve ono što imamo kao zadatak. Urađene dezinfekcije, dezinsekcije ovog prostora pre neki dan. Cena zakupa prostora na Vašarištu ostala ista kao i prošle godine, s tim što je za 10 dinara po kvadratnom metru povećana cena zakupa za kafane. Pa tako, za zakup tezge za prodaju drvenarije ove godine zakupci izdvajaju 350 dinara po kvadratnom metru, za tekstil 850, dok je za kafane cena 400 dinara po metru kvadratnom. Skica Vašara je delimično preseljena sa starog Vašarišta. Prednost imaju stari zakupci, znači koji su bili na starom Vašarištu, ili ipak oni rade 10 do 15 godina. Napravili smo još par novih redova za ljude koji su bili na pasareli i na prilaznom putu uopšte do Vašarišta. S obzirom da se ove godine Vašar organizuje na novom mestu, postoji i mala sumnja kod pojedinih zakupaca da li će posjećenost biti dobra, ali ima i onih koji veruju da će i ovog puta sve proteći u najboljem redu. Jeste li prvi put ovde u Pirotu? Ne, ja sam ovde već četvrti put. Kako vam se čini ova nova lokacija? Pa lepo, mesto je veliko, imaće za svi. Već radimo 5-6 godina. Kako ste zadovoljni ovom novom lokacijom? Pa i nije baš neka lokacija za sad, tako priča i narod i sve, pa ćemo da vidimo. Kakva je cena zakupa? Jeste zadovoljni time u odnosu na ranije godine? Ista je cena, isto je sve. To nije se menjalo. Opštinskom odlukom tokom trajanja Vašara 28., 29. i 30. avgusta biće uvedene i privremene linije na svaka dva sata od Gradašnice do Prisjanskog naselja. Stajališta će biti u naselju Prčevac, autobuskoj stanici, Ustaničkoj ulici, na Guševici, ispred hotela Pirot, gimnazije, pa sve do Vašarišta. Na privremenoj liniji prevoz osoba starijih od 65 godina obavljaće se bez naknade, a na liniji Poljska Ržana Pirot i na kružnoj liniji vozila će saobraćati delimično izmenjenom trasom.